najpre, meni je čast što sam dobio priliku da radim u jednoj ovakvoj ustanovi koja, kako po opremi, tako i po izboru kadra, obećava priliku da pružimo vrlo nadstandardnu uslugu našim sugrađanima i ostalim pacijentima koji se budu javili. Svi pacijenti iz, ja se nadam, regiona, koje ćemo možda privući ukoliko radimo dobro, a ja sam uveren da ćemo raditi dobro jer imamo sve preduslove, kako materijalne, tako i kadrovske. Veoma sam srećan sa imenima kolega koje poznajem, sa kojima ću raditi, a oprema je zaista vrlo nadstandardnih kvaliteta. Ovde će biti 6 stalno zaposlenih lekara, a konsultanti će se birati i zakazivati po potrebama pacijenta.